On leži, ja bi sad zbog toga što je gledala. Valjda više... Mir je duša, draga, te. Srce, drago. I što je njima konzira? On Boga mnjeva koji je o prvi dan. Nije ništa ti je. Vidi, vidi, vidi što je gladan. Nije imao veliki apetit. Super. Pojede što pojede. Vidi, duša, draga. Veruj da sam ja jučer tebe natjela. Koja je dobrica. Vodu mu dajem. Čim u vodu dadnem ono što proleti, onom crijeva se čuje. To je toliko haos, Boga. Sad ćemo pokušati na špicu opet. Ja. I duša draga. Jel manje bali? Pa bali, zato što mu se pljuvačka. Jer on je...